želje da zajedno sa svojim porodicama damo doprinos gradu koji volimo. Zato ćemo 29. septembra svi biti na Keju. Doći ću i ja! Pridruži nam se da zajedno promovišemo bezbedan i zdrav način života. Dođite da se družimo. Unapređujemo znanje. O bezbednosti u saobraćaju. Da pokažemo da imamo veliko srce. Prikupimo milion dinara. Budi ti deo nas. Pronađi zanimljiv sadržaj za sebe. Očekuju te mnoga iznenađenja.